Ćao i dobrodošli u moj novi video. Da, ovo je moj 27. pokušaj da se ja aktiviram na ovom kanalu, ali ovog puta sam se baš onako zainatio da u tome uspem. I došao sam na jedan cheat code, a to jeste da ću jednostavno stvari koje učim na fakultetu, pošto idem na fakultet za produkciju, režiju, snimanje i tako to, da ću te stvari koje ja naučim na tom fakultetu jednostavno da prebacim u formu videa i da vama jednostavno prenesem to znanje, tako da vi možete da učite ono što ja učim na fakultetu i ne morate da idete na fakultet. Šalim se naravno, da. Ovu temu o kojoj ću danas pričati sam odlučila da podelim na dva dela, zato što je malo opširnija. U ovom prvom videu, to jest u ovom sada videu koji vi gledate, ću pričati o jednoj malo užoj stvari, a to jesu planovi. U sljedećem videu ću pričati o pravilu rampe, o rakursima kao i o sistemima kadriranja. To je malo opširnija tema i zbog toga mislim da zahteva jedan poseban video da ovaj video jednostavno ne bi bio predugačak. Jedina prepreka, to jest mala mana ovog mog magičnog sistema da je vama prenosim svoje znanje sa fakulteta, jeste što je to fakultet primarno namenjen za snimanje filmova, serija ili za snimanje, manje za fotografiju. Ali, na svu sreću, neki principi kao što je tema današnja, važe i za jedno i za drugo. Naprimjer, doduše, više možete primeniti ovo kao u komunikaciji sa drugim ljudima na filmu, jer retko za fotografiju ćete vi govoriti nekome drugom kako da fotografišete, pa ćete vi sami to raditi. Sada, planovi, nemojte to da posmatrate kao neko striktno pravilo, znači ovaj plan je ovakav i on je toliko piksela te veličine, znači to je tačno toliko i ako jedan piksel više, to ne može tako. Ne. Planovi su jednostavno neke opšte pravila koje su ljudi stekli iskustvom i shvatili da oni jednostavno funkcionišu da prenesu određene stvari. I čak ono kao kad vam neko kaže daj mi taj i taj plan, on može da varira otprilike, niko neće reći ono kao u milimetar mi, kao što rekao, dajte tako nešto. Planovi jesu jednostavni i bukvalno ima detalj, veoma krupni plan, srednji krupni plan, američki plan, srednji plan i total. Bum! To je to. To što ste sada čuli, to se koristi u svakom filmu koji ikada postoje, bukvalno. Dobro, uzmite sa zrnom soli to, ali, ko znate šta hoću da kažem, u svakom filmu, znači jednostavno ne može bez tih planova. Čak i da nećete da ubacite u te planove, vi ćete slučajno u svom filmu ubaciti to u neke planove. Prvi plan jeste detalj. Detalj je, kao što sama reč kaže, kaže idite prikažete nešto, znači daj mi detalj kvake, daj mi detalj njegovog oka, znači to je samo njegovo oko, daj mi detalj novčića, daj mi detalj novčanika, piksle, bilo šta, znači to je kao detalj nečega specifičnog i kao u fotografiji je to ono makro, mada to ne mora da bude makro, to je kada želite nešto specifično prikažete u kadru, a što nije konkretno neki subjekat. Posle toga ide veoma krupni plan. Veoma krupni plan jeste kada ste bukvalno na nepristojnoj, znači na nekoj toliko intimnoj razdaljini sa nekom osobom i jednostavno ta osoba je kadar. Znači osoba, sad govorim osoba, jednostavno sam uzeo za primjer, može to biti pas, može biti, ne znam ja, prozor, znači to može biti bilo šta, ali, pošto pričam konkretno o osobi u ovom slučaju, to je kada ste, znači na takvoj razdaljini da ta osoba je kadar bukvalno, znači nema nikakvog prostora za disanje, to je bukvalno ovo. I kad razmislite, retke su situacije kada ste vi na takvoj razdaljini sa nekim i zbog toga sam rekao da je to kao nepristojna bukvalno udaljenost, gdje se svaki pokret, svaka gestikulacija na licu primeti i ima ogroman značaj. Također kod ovog plana ono što je jako nezgodno je što vi u njega praktično ne možete da stavite dve osobe. I ako hoćete da stavite dve osobe, to znači da su one ekstremno blisko i ekstremno skučenom prostoru, zbog toga rekoh taj nepristojni. Sljedeći plan jeste krupni plan, a to je ovo što gledate ovde. Naravno, subjekat nekad može biti približeniji i ovo bi također bio krupni plan. To je ono što sam pričao na početku, znači potpuno zavisi, ali poenta je ista. Znači dajete malo prostora za disanje, ali opet smo neko toj ekstremno bliskoj razdaljini. I opet, kada bi htjeli ovdje da ubacimo još jednu osobu, bilo bi onako skučno i opet bi imali neko doznanje da su te dve osobe kao jako blizu. Sljedeći plan jeste srednji krupni plan i to je kadar od otprilike iznad struka neke osobe pa sve do ovoga što vidite sada ovde. I to je prvi put da mi možemo sasvim opušteno da ubacimo nekog drugog subjekta bez da on ispada u nekoj tenziji sa ovim prvim. Posle njega ide American. American vam je klasičan plan, i zašto se zove American, to jest američki plan, klasičan plan koji se koristi u westernima. I u westernima jedina njegova uloga jeste bila da se pokaže da neka osoba ima revolver.
To je bukvalno plan iznad kolena na polovini otprilike butina i on služi onako da prikaže da li neka osoba ima oružje, to jest revolver, i zato se koristi sada da neko shvati da nešto zaboravi, nešto mu bilo u džepu, da ili on ima pištolj ili razne upotrebe za što god hoćete, u suštini postoji. I posle njega ide srednji plan, to je fuš, sad vam je cijela osoba u kadru i ono možete raditi šta god hoćete. Da, vi također u jednom kadru možete imati više planova. Kao ja sam sada trenutno u krupnom planu, ali zamislite ja se nalazim u hodniku i u krupnom sam planu. A tamo, na početku hodnika se nalazi neka osoba koja je u srednjem planu. Znači vi imate jedan kadar, dva plana, sasvim normalno funkcioniše. Zbog toga sam opet napominjem rekao da je sasvim diskutabilno i ništa od toga nema tačno određena pravila, vi se ovim možete igrati. Možete uopšte reći fuck planovi i kao ja ću radim svoje. To je sasvim isto u redu. Ovo je samo neki kao guidelines po kojim vi možete se vodite i da bi vam olakšali život. To je to što se tiče tih subjektivnih planova, da ih tako nazovem. Sve što je šire od srednjeg plana se naziva total. Zašto total? Zato što sve što je šire od srednjeg plana, faktički vi imate još mnogo kao stvari u tom kadru, sve što je šire od same osobe koja stoji, bilo bi prostorija ili tako nešto i to ne možete tačno da odredite, aha, želimo ovaj prozor, ovo, možete, ali to kažete dajte mi total sobe i onda na osnovu toga kadrirate otprilike. Nećete reći dajte mi total malog prsta, nego ćete reći dajte mi detalji malog prsta. Dajte mi total trga, dajte mi total planine nekog pejzaža, daj mi total ove zgrade, kuće, nebitno, u suštini shvatate pojentu, total je kao faktički može da bude establishing shot, iako nije, samo kažem, može da bude. Faktički sve može da bude establishing shot, ali kao, dajte mi total ove ovde poslovne zgrade, sljedeća stvar ide srednji plan dvojice likova kako šetaju hodnikom, posle toga ide krupni plan samo jedno kako priča, onda krupni plan ovog drugog kako gleda u njega kako mu priča, ali to je tema za drugi video kako da njih dvojice izgledaju kao da pričaju jedan sa drugim, a ne da pričaju sa nekom imaginarnom trećom osobom i to se spada u sisteme kadriranja, u pravilo rampe i u rakurse. Rakurs je posebna tema, to je posebna stavka koja ne veze sa ove dve, ali o svemu tome pričat ću u sljedećem videu. Nadam se da vam se ovaj svideo, ako jeste kliknite like, bacite komentar ako imate neka pitanja, rado ću odgovoriti na sve. Subscribe obavezno ako želite da vidite još ovakvih videa kao što rekao, sad ću se aktivirati. Hvala vam što ste gledali ovo i to je bilo to od mene.